Chesterton nije prvi pisac za koga sam ja saznao od Nikole, nego četvrti ili peti, ali je bio najupotrebljiviji. Ne kao ekspres lonac, ne kao nož, ne kao štab za pecanje, daleko bilo kao mobilni telefon, mnogo, mnogo praktičnije. Da vam objasnim ko je Chesterton. Svi kažemo, ili ponekad kažemo, da bi trebalo da budemo objektivni. I Chesterton bi se složio, on bi rekao da, treba da budemo objektivni, ali jedini način da budemo objektivni je da budemo pristrasni. I objasnio bi to, rekao bi, zato što ako ste objektivni, morate ispravno posmatrati svet oko vas. A ako ga posmatrate ispravno, onda treba da se vežete za neki ideal. Ne možete biti zlikovac, a biti objektivni. Ako ste zlikovac, uvek ćete svet videti u onoj meri sebičluka, narcisoidnosti i lucifernosti koji vama odgovara. Chesterton bi tako nešto uradio. Bazična nevolja sa ovim svetom u kome vi, mlada damo, živite, ili ja, koji nisam toliko mlad, ili Nikola, koji je relativno mlad, ili vi, stariji gospodine, je ta što je on dokučiv. Ali ne sasvim. I najbolji način da počnemo da pričamo o Chestertonu večeras jeste da vam pročitam nekih 20 redova prvo. Pa će onda naši dragi prijatelji verovatno da se uključe. Da, i prijateljice. Istinski problem ovog sveta nije u tome što je on besmislen ili u tome što je smislen. Najčešće od svega njegova nevolja je u tome što je on gotovo dokučiv, ali ne baš sasvim. Život nije besmislica, a opet je nesavladiva zamka za logičare. Pričinjava nam se nešto logičnijim i ispravnijim nego što u stvari jeste. Njegova ispravnost je očigledna, ali je njegova neispravnost skrivena. Njegova divljina leži pod okriljem senke. Pružit ću čitaocu jednu pomalo sirovu paralelu da bih objasnio na što mislim. Pretpostavimo da neki matematičar s meseca, koji nikada nije bio na zemlji, želi premeriti i proračunati delove ljudskog tela. U prvi mah uvideo bi da je suština nekakvo dupliranje. Dva čoveka su čovek, onaj desni neodoljivo podseća na levog suseta. Uočiš i ruke sa obeju strana, levu i desnu nogu, mogao bi otići i dalje i pronaći na obema stranama isti broj prstiju, ručnih i nožnih, očiju, ušiju, nozdrva, naišao bi čak i na dve identične moždane komore. Najzad, mesečev matematičar bi tu pravilnost usvojio kao zakon, a onda, kada bi na red došlo srce, držao bi da moraju postojati dva. I baš tada, kada bi počeo verovati u nepobitnost sopstvene preciznosti, naš naučnik bi shvatio da je pogrešio. Chesterton je bio plodan pisac u onom smislu da je stvarno mnogo radio, ali imao je tu nesavladivu potrebu da bude objektivan sve vreme. I vrlo pristrasan pritom. I pazio je šta je pisao. Naime, argumentacija kod Chestertona je ono što vas može biti prvo fascinira ako ste se bavili knjigama na bilo koji način. Fantastična, lepršava, razigrana životna argumentacija. To nisu klasični logički argumenti koje učite kada proučavate, ne znam, antičke sofiste, kada proučavate Kvintilijana, iako je on beskrajno dobar govornik, možda i najbolji iz tog antičkog rimskog sveta. Ne, nešto drugo je u pitanju. Stalno postoji, uvek postoji, iznova postoji neka paradigma koje ste svesni i bili ste u pravu dok ste bili svesni, ali ste razmišljali možda nisam u pravu, a u stvari ste sve vreme bili u pravu. To je Chesterton. Chesterton, nazvali smo ovu tribinu otkrivanje jednog pisca. Zaista, Chesterton je takva stvar. Nikola je uradio fantastičnu stvar u tom smislu što je odabrao najbolje knjige. Odabrao je knjige koje su, ako hoćete, Chesterton za početnike. Ova knjiga, Pravoverje, Ortodoksi, je knjiga koju je Chesterton napisao kao odgovor. I nije jedina takva. Ja ću govoriti više o njegovim esejima. Ova knjiga je zbir eseja, to je zapravo njegov simbol vere, ono u šta on veruje. I kada jednom sa svojim prijateljem, izdavačem, šetao ulicama jednog velikog engleskog grada, u kome sam ja imao sreću da živim, ali sam ga video potpuno drugačijim, davno je to bilo, njegov izdavač mu je rekao, ha, onaj čovek je zanimljiv, on veruje u sebe, on će uspeti. A Chesterton mu je rekao, znate li gde završe ljudi koji veruju u sebe? U Hanvolu, da prostite, ludara. Pa u što onda treba verovati, pitao ga izdavač. A Chesterton se zamislio i rekao, otići ću u kući i napisat ću knjigu o tome u što treba verovati. I evo je. Ovo je Chesterton za sve nas koji počinjemo da ga čitamo. Vrlo, vrlo, vrlo zanimljivo i suštinski. E sad, postoji još nešto. Chesterton je bio erudita, par excellence erudita, po svakom parametru erudicije, iako ja opet moram da priznam, ne baš po svakom parametru bio erudita, on je razumevao matematiku, ali je nije voleo.
nije poricao njen značaj, ali je nije voleo onako kako je voleo argumentaciju koja potiče iz logosa, iz reči. I mene recimo jako iznenađivalo, još uvek me iznenađuje, kada sam kod Chestertona počeo da pronalazim sopstveni svet. Sopstveni intimni svet, sopstveni literarni svet, sopstveni istorijski svet, a na kraju krajeva i sopstveni srpski svet. Jer Chesterton je na jedan zapanjujući način, pre više od 100 godina ili pre oko 100 godina, pisao i o našoj zemlji. I o Balkanu. I to na jedan predivan način, priznajući ono što je istina. Jako je mnogo putovao. 1935. godine, pred kraj svog života, izgleda, to smo skoro pronašli, izgleda je bio kandidat za Nobelovu nagradu. Interesantno je da 1935. godine Nobelova nagrada nije dodeljena. Nije dodeljivana ni tokom Drugog svetskog rata. Pozdravljam vas, gospođo Nikić. Nije dodeljivana i u još nekoliko prilika, ali baš te 1935. godine, kada ga je nominovao ne pisac, nego jedan Skandinavac, u čije poreklo, namere i ime još nismo sigurni, ali ćemo saznati, te godine, 35. nije bilo dobitnika Nobelove nagrade. Chesterton je imao ogromno delo, dakle, govorimo o 4.000 eseja, 200 priča, 80 knjiga, jedno 300-400 pesama i tako. Sve za 60 i nešto godina života. Dosta je. Kako je Nikola jednom rekao, on nije baš mnogo mario za ovaj svet. Dešavalo mu se da krene u Brighton, a završi u Manchesteru. Dešavalo mu se da prtljag ponese za Poljsku, a prtljag ode u Holandiju, a on ode u Poljsku. Dešavale su mu se neverovatne stvari i zaista je tako bilo. On je smatrao da život čovek ne treba da troši na velike stvari, nego na najvažnije sitnice koje čine velike stvari. I ja ovih dana, proučavajući te paradokse koji su vezani za Chestertona, imam sreću da radim na njegovoj autobiografiji, koja je jako kompleksna za čitanje, jer je ogromna. I drugo, mislim da on tu pokušava, kao i svi ljudi koji pišu taj svoj živopis, jel, to svoje žitije, on pokušava da da neku sintezu onoga što je njega načinilo takvim. Međutim, Chesterton, za razliku od mnogih drugih priznatih velikih pisaca, što je i on bio za života, ne pretenduje. On nije neko ko će vam reći ovo je aksiom, ako se ne slažeš, it's my way or highway, ili ideš mojim putem, ili ideš autoputem. Ne, on će vam reći, ajde, ne slažite se sa mnom, ali da vidim šta vi mislite. Je strahovito dobar polemičar. Ono što opčinjava mene, a mislim i Nikolu, jesu njegove polemike sa Bernardom Shawom. Bili su prijatelji, bili su ljudi potpuno drugačijeg shvatanja onoga što ideal ljudi treba da bude. Shaw je, kao što znate, bio levičar, čak i neka vrsta komuniste, a Chesterton je bio hrišćanin i vrlo interesantan njegov hrišćanski put. Od nekog protestanta, anglikanca, on je otišao u, da tako kažem, jednu drugu krajnost, ali o tome ćemo govoriti posle. Međutim, opčinjava između ostalog taj čarobni svet koji on otkrivao malo po malo. Evo recimo Herodot. Čuli ste, sećate se, ako ništa, radili ste kada ste se bavili obrazovanjem, onim primarnim, nasilničkim, svako obrazovanje je nasilje, jer je kreativno. To Chesterton kaže. Ja mislim da je istina, pošto sam profesor književnosti pa sam ovaj nasilan. Ezop oličava jedan paradoks koji nije redak u ljudskoj istoriji. Što neko manje zaslužuje slavu, time je ta slava zasluženija. Trezvenost i zdrav razum basni, spojeni sa problescima izuzetnog oštroumlja, ne pripadaju više Ezopu, nego celom čovečanstvu. U drevnoj književnosti sve što je autentično je univerzalno, a sve što je univerzalno je anonimno. U ovom slučaju uvek postoji neki sastavljač koji preuzima na sebe trud da tekstove sakupi i koji potom stiče slavu kao njihov autor. Njegova slava je u celini gledano sasvim zaslužena. Mora da je u tom sakupljaču bilo nečeg velikog i humanog, nečeg od ljudske budućnosti i nečeg od prošlosti, pa makar on svoju veličinu koristio samo da bi poharao prošlost i obmanuo budućnost. Legenda o kralju Arturu, toliko engleska. Možda zaista potiče iz doba najborbenijeg hrišćanstva i zalaska moći Rima. Moguće je isto tako da je nastala u najpaganskijim tradicijama skrivenim u brdima Velsa. Ipak će se sa kraljem Arturom uvek asocirati ime Mape i Melori, čak i ako naiđemo na starije i vjerodostojnije izvore od čuvenih velških priča ili ako sami napišemo svežije i svakako gore verzije od kraljevih idila. Moguće je da su bajke za decu došle iz Azije sa indoevropskom rasom. A možda ih izmislila neka otmena francuska dama ili gospodin kao što je Perrault.
a možda su upravo ono na što pretenduju, sasvim obične priče. Ipak, za nas će najbolje među tim bajkama zauvek ostati Grimove bajke, jer je to najbolji njihov odabir. Ako je Ezop uopšte postojao, on je zacelo bio rob iz Frigije ili neko ko nije bio zaslužio frigijsku slobodarsku kapu. Živeo je, ako je uopšte živeo, oko 6. veka pre naše ere, za vreme čuvenog Kreza, čiji život izaziva u nama ushićenje i nevericu, kao i sve drugo kod Herodota. Sećate se onih stihova, lihvar bogat kao Krez. Postoji legenda o tome kako je Ezop tobože bio bogalj i brbljivac. To su glasine koje, kao što je rekao jedan čuveni kardinal, objašnjavaju, ali ne opravdavaju ponašanje onih koji su ga u Delfima gurnuli sa jedne visoke litice. Uostalom, neka oni koji čitaju njegove basne, sami procene da li je bačen u provaliju zato što je bio ružan i nametljiv ili zato što je bio moralan i krajnje blagočestiv. Nema sumnje da ga legenda s pravom svrstava onu vrstu ljudi koju smo danas skloni da zaboravimo u veliko pleme robova, filozofa. Ezop može biti izmišljen kao i Čičarimes, a može, kao i Čičarimes, da bude stvaran. Zanimljivo je da su obojica velikih robova svoje najbolje priče napisali o životinjama i pticama. Chesterton je pisac onoga što obučava sve ljude, što opčinjava sve ljude. Chesterton je pisac paradoksa. I to sasvim vidljivih paradoksa, o kojima nikada ne razmišljamo. Chesterton je pisac koji vas uči jednu jednostavnu stvar, koja je fantastična. I pronaći ćete, ako ne u ovom trenutku, onda u dijahroniji vašeg života, ono što je velika istina. Uzmimo da postoji put, recimo autoput koji sam malo prepomenuo. I uzmimo da ste vi, princ. Ili vi. I treba da idete tim putem i da nađete princezu. I dok idete putem, skreće se za Kraljevo, na primer, i princeza je tamo u nekom dvorcu. Ali vi iz nepoznatog razloga nastavite da idete pravo. Sreće da si ti skrenuo za Kraljevo. Da, imao sam sreće, da. Jer mislite da je tamo negde napred u budućnosti odgovor? Nekrunisan. Da, nekrunisan još, vidjet ćemo, ima vremena. I ako nastavite da idete pravo, tražići u budućnosti ono što mislite da je smisao vašeg života, a gde može biti bolji smisao nego princeza, vi možete da pogrešite. Ali isto tako možete i da se okrenete, da se vratite i da skrenete ovaj put, ako se vraćate levo, da odete u dvorac, da ga razbijete nekim tenkom, ugrabite princezu i bezbedno se povučete s njom, ona vam rodi 4 dece i sve bude idealno. Jel me pratite? Paradigma je Chestertonova, priča je uslovno rečeno moja, dakle ja ću se proslaviti. Ali red je da deo te slave dobije i Kit Gilbert Chesterton. Vrlo je raznorodan po svom stvaralačkom daru. Nikola mi je rekao, malo pre smo razgovarali, to su ljudi prošlosti. To je čovjek koji je živio nekih 60 godina, koji je otišao s ovog sveta 1936. godine. To je čovjek koji u sebi sažeo toliko mnogo kultura i tradicija, tražići odgovor, a opet je plenio tom svojom ordinarnom jednostavnošću. On, između ostalog, objašnjava jedan strašno veliki problem koji je vezan za nas oženjene muškarce i za naše supruge. A to je problem vezan za, da prostite, kafanu, stadion ili neki klub gde se mi muškarci ili dečaci sastajemo. I ponekad nam žene sasvim opravdano zamere što se sastajemo u tim klubovima, što nismo više vremena kod kuće. I ja sam dugo vremena imao neku vrstu dileme, da li je ta moja želja da se sastajem sa mojim drugovima na stadionu, u kući mojih prijatelja, naravno, u nekom klubu ili u kafani, normalna i zdrava. Jeste. Jer znate šta je ideal za ženu, domaćicu? Počestrtno. Pročitat ću. Ne smijem da krenem od početka, jer ako krenem od početka, neće valjati. Ako naći. Krenut ću od kraja, ali samo mi dozvolite da završim, može? Nemojte me prekidati, nemojte da kažete opa. Ne, ma jok, ma, poznajem vama dobro. Cilj dobre žene jeste da koristi nus proizvode ili drugim rečima da pretura po kanti za đubri. Bez cckanja. Slušajte sad. Štedljivost je zaista romantična stvar. Nažalost, ovu knjigu je napisao muškarac. Štedljivost je romantična stvar, ekonomija je romantičnija od preterivanja. Nebo zna
da makar jednom govorim nepristrasno, jer ne mogu jasno da se setim da sam od kad sam se rodio uštedeo makar i pola penija. Međutim, stvar je istinita. Ekonomija, pravilno shvaćena je daleko poetičnija. Štedljivost je poetična zato što je stvaralačka. Rasipanje nije poetično jer je rasipničko. Prozaično je razbacivati se novcem zato što je prozaično razbacivati se bilo čime. Ono je negativno, ono je priznavanje ravnodušnosti, to jest priznavanje neuspeha. Najprozaičnija stvar u vezi sa kućom jeste kanta za đubre. A jedna velika zamerka novom, izbirljivom i estetskom poljoprivrednom imanju jeste jednostavno da u takvom moralnom domaćinstvu kanta za đubre mora da bude veća od kuće. Kad bi čovek pokušao da iskoristi sve stvari iz svoje kante za đubre, bio bi veći genij od Šekspira. Kad je nauka počela da koristi nusproizvode, kada je nauka shvatila da se boje mogu napraviti od ugljenog katrana, napravila je svoj najveći i verovatno jedini zahtev u pogledu stvarnog poštovanja ljudske duše. Dakle, cilj dobre žene jeste da iskoristi nus proizvode ili drugim rečima da pretura po kanti za džubre. Hvala vam. Ovo je zaista koncert za odabranu ekipu. Kad smo kod paradoksa o kome ste pričali, mi ćemo prvo da započnemo ovo veče sa novim paradoksom iz našeg sveta muzike, a to je pesma čuvenog Cole Portera koja se zove Ljubav na prodaju, što je samo po sebi paradoks. True love, love, love.
jednog čoveka koji je voleo naš narod. Bili su retki među Englezima, moramo da priznamo. Evo šta kaže Gilbert Keith Chesterton pre tačno 100 godina u njegovoj knjizi The Thing Called a Nation o srpskom ratobornom karakteru. Dakle, vreme je Prvog svetskog rata i znamo kako je to izgledalo sve. A evo kako izgledalo to iz perspektive britanske. U svetlu istorijskih činjenica postaje savršeno jasno da smo upravo zbog njihove ratobornosti mi mogli sebi da dozvolimo da budemo miroljubivi. Ukoliko su oni vatreni, takvi su zato što je isključivo hrabrost koja se graniči sa fanatizmom bila u stanju da sačuva granice hrišćanstva pred najezdama neprijatelja. U vreme kada smo mi birali svoje prve parlamente i gradili svoje prve katedrale, dok se gradilo sve ono što nazivamo svetom, oni su predstavljali zid tog sveta. Gilbert Keith Chesterton je shvatio već u ranoj mladosti šta je ono što je brana hrišćanske Evrope. Naša izdavačka kuća je osnovana 2009. godine, pre nepunih 7 godina, dakle, sa ciljem da gaji tradicije, najsvetlije tradicije onoga što mi danas zovemo hrišćanska Evropa, ako to postoji, a mi smo duboko uvereni da još uvek postoji, bar kroz ove ljude i dela koje su oni ostavili za sebe i stvorili. Dakle, Gilbert Keith Chesterton je odrastao u jednoj anglikanskoj porodici, otac mu je bio agent prodaje osiguranja, majka je bila domaćica škotskog porekla. Verovatno to škotsko poreklo majke koje je uticalo puno na njega, je uticalo i na njega da kasnije kroz svoja traganja za istinskom verom iz anglikanske vere pređe u rimokatoličku, što je strašna jeres, svakako vam može biti jasno, u Engleskoj i u tom britanskom svetu. Gilbert Keith Chesterton je bio velika inspiracija za mnoge umetnike širom sveta. Kažu da je posle jednog članka koji je pročitao Mahatma Gandhi podigao revoluciju, da je Michael Collins posle čitanja jedne njegove knjige pokrenuo je pokret za nezavisnost Irske, da je Lewis, veliki pisac Narnije i drugih velikih knjiga, odlučio da se krsti i postao hrišćanin čitajući Chestertona, da je Borgesu bio omiljeni pisac.
u svojoj mladosti, da kažem, ja sam voleo da čitam postmoderniste, bavio sam se njima i ovim domaćim i stranim. Borges je svakako čovjek bio hrišćanin i u antologiji hrišćanske priče sveta koju radimo već neke 3-4 godine, ja sam uvrstio neke od Borgesovih priča. I ako Bog da, pojavit će se bar do u narednih godinu i pol dana pred vama. Borges za Chestertona kaže sledeće: smatram da je Chesterton jedan od najistaknutijih pisaca našega vremena, ne samo zbog svoje srećne inventivnosti, vizuelne imaginacije i detinje ili božanske radosti toliko očite u svim njegovim delima, nego takođe zbog retoričke veštine i potpune briljantnosti svoga umeća. Gilbert Keith Chesterton je bio čovjek bez nekog formalnog obrazovanja, kao Ivan Bunjin, da kažem, čovjek koji je neki light motiv u našoj izdavačkoj kući, ali svakako su bili ljudi izuzetno širokog obrazovanja, što se može primetiti kroz to, kroz čitanje njihovih dela. Evo, mi smo našim čitaocima predstavili 11 knjiga Ivana Bunjina, objavili smo 7 knjiga Chestertonovih. Pored ovih 7 knjiga koje smo objavili, a koje ćemo ponaosob pomenuti, nadam se da ćemo imati vremena u toku ove večeri, pripremili smo još njegove knjige Jeretici, koja se bavi polemikama sa Bernardom Shawom, što je Boško malo pre pomenuo. Objavit ćemo autobiografiju njegovu, koju Boško upravo sređuje. Objavit ćemo njegovu knjigu Večni čovjek, koju sam malo pre pomenuo, kada je to bila knjiga zbog koje je Luis odlučio da se krsti, da postane hrišćanin. Objavit ćemo njegovu knjigu Don Kihot, studiju o Don Kihotu, i objavit ćemo njegovu knjigu o Charlesu Dickensu, kao i to je, da kažem, izaći u odvojenoj knjizi, ali izbor Dickensovih priča sa dva predgovora jako ozbiljna, jedan sa engleske strane, a drugi će biti predgovor koji je izašao ruskom izdanju, predgovor Dickensovih dela. Dakle, prvi put ta božićna priča, odnosno Christmas Carol, će biti predstavljena našoj publici. Postojala na ranijim prevodima, ali nije bila u celini kao ni mnogo toga pre. Chesterton je bio poznat našoj čitalačkoj publici po nekim sporadičnim prevodima. Mi smo pokušali da saberemo sve ljude koji su se bavili Chestertonom kod nas, pa je tako gospodin Milan Ramadanski, profesor književnosti, i suprug divne Draginje Ramadanski, profesora ruskog jezika ovde univerziteta u Novom Sadu, prevodio neke njegove eseje. Mi smo uspeli da saberemo te sve eseje i objavimo je u knjizi Sve iz moga džepa. Prevode Milana Miletića, Klub uvrnutih zanata i Šta ne valja na svetu, koje je nekada objavio Službeni glasnik, odnosno Rad u svojoj edici Reč i misao, mi smo takođe ovde objavili. Milan Miletić u svojoj izdavačkoj kući privatno je objavio 6 knjiga Chestertonovih do sada. Detektivske priče oca Brauna, fantastične, duhovite, fenomenalne, kakav i jeste Chesterton. Danas je Četvrtak. Da, čovek koji se zvao Četvrtak, to je jedna od najpoznatijih njegovih priča. To je, ako se ne varam, Radoslav Petković, dobitnik Ninove nagrade, preveo, i ta knjiga je izašla pre nekih 20 godina ovde u Srbiji. Mi ćemo se potruditi da objavimo i tu knjigu u ovom izboru njegovih dela, ali mi stvarno ne pretendujemo na to, s obzirom da sam pomenuo da je objavio 80 knjiga, 3-4 hiljade eseja, stotine pesama, da objavimo sabrana dela Chestertona, niti je to iko učinio na svetu. Mi samo želimo da vama na što bolji način predstavimo ovoga pisca, pored pomenutih Milana Miletića i ljudi koji su, i Milana Ramadanskog, koji su već radili na njegovim delima, gospodin Mirko Bižić, naš dragi prijatelj, koji je prevodio mnogo toga za nas, preveo je ove druge knjige Chestertonove koje sam pomenuo, koje tek izlaze, i moj omiljeni roman Kugla i krst, na koji sam bio podstaknut, moram da kažem, čitajući i prateći izdavaštvo Sretenjskog manastira u Moskvi. Deluje tako sumanuto, znate, da jednog dana čitate, tu su levo, jel? Daj mi jednu samo knjigu da pokažem. Ovako, ljudi, vi vidite to, to je Svetog Pavla crkva u Londonu, sve su originalne ilustracije. Za svako od ovih knjiga radio je Hristo Topalovski, koga smo već pominjali.
na prethodnoj promociji priče iz doba džeza, najpoznatiji srpski strip crtač i naš veliki prijatelj, čovjek koji radio sve što smo radili za Bunjina, tako da je Risto u svom duhu i temperamentu odradio sve ove korice. Dakle, knjigu Kugla i krst objavio je Sretenjski manastir, tako sam se ja zainteresovao za nju. Oni imaju neku svoju biblioteku, Sretenjski manastir, dakle u Moskvi, za one koji ne znaju. Jedan za mene od kulturnih prestonica, da kažem prestonica pravoslavne, odnosno hrišćanske kulture sveta danas. I oni imaju svoju biblioteku koja se zove Hrišćanski zapad. U toj biblioteci jedna od prvih knjiga bila je Šar i krest, kako su oni to preveli, odnosno Kugla i krst, od Gilberta Chestertona. Ja se jako zainteresovao šta je to, uzeo sam na engleskom da čitam knjigu, video sam da je potpuno duhovita, fenomenalna, u duhu onoga drugog što je Chesterton radio, i krenuli smo u prevođenje te knjige. Ovaj roman je nekako najslikovitije predstavlja njegov odnos prema religiji. Knjiga je toliko dinamična, toliko duhovita, da je to prosto neverovatno. Vi, dakle, i o crkvi i o hrišćanstvu možete govoriti na jedan duhovit način, da on ne bude svakako blasfemičan, da on bude fantastičan, dinamičan i sjajan, kao što je to govorio Chesterton. O čemu se zapravo radi? Dakle, dvojica ljudi, jedan zakleti ateista i drugi zakleti rimokatolik, pokušavaju da svojim dvobojem reše suštinski najveće pitanje od postanja sveta, da li Bog postoji, da li Boga ima ili ga nema. I onaj ko pobedi u tom dvoboju svakako će dokazati, oni su mislili, da li Boga ima ili nema. Fantastične su priče kroz šta oni prolaze, jer već savremeni svet, znate, 20. vek, niko ne može da dozvoli da oni prosto na ulicama engleskim obave taj dvoboj i da oni urade tako jedan varvarski čin da proburaze, što kaže jedan drugog. Oni ljudi pokušavaju na svaki mogući način da drže taj dvoboj, ali kao u dobro osmišljenom filmskom scenariju, oni nikako ne uspevaju da taj dvoboj obave. Na kraju, svakako, evo, za one koji budu čitali knjigu, vidjet će, to im nimalo neće biti dosadno, taj zakleti ateista odluči da se krsti i postaje hrišćanin. I samim tim Chesterton, kroz te njihove priče, oni polemišu da li Boga ima ili nema, tuku se, sve pokušavaju na sve načine da reše ta svoje pitanja, i na kraju ovaj čovjek postaje istinski hrišćanin. Kroz tu priču on pokazuje i svoju borbu, kako je on, znate, u protestantizmu je, pogotovo u vreme kada je Chesterton živeo, zaista sve ono što je suština hrišćanstva počelo da se stavlja u drugi plan, a da samo onaj moralistički deo izlazi u prvi plan, a Chesterton kao čovjek koji je bio zaista čovjek koji je stalno apelovao na ljude da budu zdravoga razuma, da razmišljaju, da budu racionalni, da racionalno razmišljaju, a da budu iracionalno zaljubljeni, da iracionalno vole, da iracionalno žive u tome smislu, da budu iznad svojih mogućnosti. Chesterton je čovjek koji je, pokušavajući da nađe pravu veru, došao, da kažem, do rimokatoličke vere u svom anglikanskom okruženju. Moram da kažem da je tekst o tome fenomenalan i fantastičan, napisao đakon Andrej Kurajev, jedan ruski publicista, i mi smo taj njegov tekst stavili, ubacili ovde kao predgovor njegovoj knjizi Pravoverje, koja se na engleskom zove Ortodoksi, izašla je 1908. godine. U nekim zemljama je čak prevedena kao Pravoslavlje, ali on je zaista mislio da napiše knjigu o pravoj veri. I, kažem, đakon Andrej Kurajev, veliki ruski intelektualac, napisao je, koji nažalost nije volio toliko Srbe i ne voli, pošto je on među živima još uvijek, kao što to čini Chesterton, ali eto, niko nije savršen, on je napisao predgovor, dakle, ovom ruskom izdanju. Ja moram da napomenem da ovo izdanje knjige Pravoverja Chestertonovog, na kome smo mi radili kao, eto, prvo izdanje Chestertona u našoj izdavačkoj kući, prvo koje smo počeli da prevodimo bilo je Kugla i krst, ali zbog svog obima potrajalo je malo, prvo naše izdanje je bilo ovo Pravoverje, smo uradili kao najobimnije izdanje na svetu koje postoji ove knjige, moram reći. Dakle, koristili smo nemačko izdanje, rusko izdanje, novozelandsko izdanje, odnosno australijsko izdanje, ali objavljeno je tamo, i britansko izdanje ove knjige, tako da su fus note svih
iz svih tih jezika, iz svih tih izdanja dodate u ovo izdanje, imate ih bar 250-300, gde je objašnjen da je od banalnih nekih stvari šta je to Golgota, mislim, brdo na kome je Hristos, kažem, razapet, do od tih, kažem, opšte poznatih stvari do nekih manje poznatih stvari objašnjeno u ovim fusnotama, i mislim da je ovo prava knjiga za početak čitanja Chestertona. Mi smo to tako i osmislili i tako smo i napravili ovaj ulazak u njegov svet. Dakle, ove dve knjige su u celom pravoslavnom svetu prihvaćene kao istinski vapaj hrišćanina na zapadu. Chesterton je bio to ne samo formalno, nego zaista i suštinski. Chesterton je bio čovjek koji je jako važan za današnje vreme, zato što je on nije bio ni levičar, ni konzervativac. On je jedne i druge kritikovao. Ja ponekad, ovako i neki moji prijatelji kažu za mene da sam levičar po nekim svojim stavovima, a ja opet nekad mislim da sam konzervativac, ali u suštini, kad pročitam ovog Chestertona, mislim da je on ostvario i neki veliki uticaj na mene u tim mojim razmišljanjima, jer je pokušavao da zdravim razumom shvati svet oko njega. Prezirao je kao Ivan Iljin, tu moramo napraviti paralelu sa nekoliko naših drugih autora koje objavljuju, prezirao je političare kao Ivan Iljin, fantastične su njegovi eseji na te političke teme. Ja sam spremio ovde 20-30 strana sinoć ovde i uopšte ne znam više šta da vam pročitam, ali u ovom predizbornom vremenu, da kažem, u Srbiji, ne bi da banalizujem njegove reči, ali mogu vam samo reći da je prezirao političar jednaka kao Iljin. I prosto su njihove rečenice toliko dobre da vam preporučujem da bar na našoj Facebook stranici koju smo napravili izabrana dela Gilberta Chestertona, to sam okačio tamo, sinoć, da pogledate šta je sve govorio. Evo recimo samo šta kaže o liberalizmu savremenom i o slobodi govora. Kakva je farsa ovaj savremeni liberalizam? Sloboda govora u našoj modernoj civilizaciji praktično znači da moramo da pričamo samo o nevažnim stvarima. Ne smemo da pričamo o religiji, jer to je neliberalno, primećujete to svaki dan. Ne smemo da pričamo o hlebu i siru, jer je to prizemna i prosta priča. Nama se ima toliko važna i zanimljiva. Ne smemo da pričamo o smrti, jer je to depresivno. Ne smemo da pričamo o rođenju, jer to nije prefinjeno. To ne može da potraje. Nešto mora razbiti ovu čudnu ravnodušnost, ovaj čudni uspavani egoizam, ovu čudnu usamljenost miliona u gomili. Nešto je mora razbiti. Zašto to ne bismo bili vi i ja? Zar vi ne možete da uradite ništa drugo osim da čuvate starine? U knjizi Napoleon s Notting Hilla, koju smo mi takođe objavili, ali nema je ovde, zaboravili smo da je ponesem, smo mi to objavili, ove njegove redove. Dakle, Chesterton je bio čovek koji je, o tome sam malo pre Boško i ja razgovarali, koji je početkom 20. veka, na toj razmeđi vekova, tom nekom periodu koji mene lično najviše zanima, i zbog ruske emigracije i zbog drugih ljudi u svetskoj književnosti koji su zaista ostavili najdublji trag po meni, on je ukazivao stalno na to da će se, ukoliko ne afirmišemo običan svakodnevni život i obična mala svakodnevna zadovoljstva koja svi mi imamo, kao što je, preporučujem film Čudesna sudbina Amelije Pulen, gde se oni raduju nekim malim običnim životnim zadovoljstvima, ako se ne budu afirmisala ta obična mala životna zadovoljstva, taj obični mali čovek, da će sve definitivno propasti. I vi vidite da ta... naravno, afirmisao je svakom trenutku porodicu, afirmisao je svakom trenutku ljubav, jer čovek je shvatao da su to, kako se kaže, formalno samo, ali nigde na delu, da su to osnovne ćelije društva, da su to temelji društva, dakle, bez porodice nema ničega. On je pokušavao da ljudima to objasni, jer je video kuda ide ovaj svet. Kada mi, eto, kao ljudi koji, eto, da kaže, vole džez, pa rock'n'roll, pa neko i punk, šta ćemo, niko nije savršen, čitate tamo memoare jedne od najlepših žena sveta koja kaže, jao, bilo mi je mnogo teško, koja kaže da je bila je žena Davida Bovija, koja kaže, nisam mogla da budim Mika Jagera i Davida, oni su tako bili slatki u krevetu, mislim, dok su se provodili. Znači, dakle, ljudi su otišli potpuno u jedan nenormalan svet gde nije više bilo zadovoljstvo sresti prijatelja, kao što će biti u Carstvu nebeskom, tamo neće biti ničega
tamo će najveća radost biti taj u stvari susret i to prepoznavanje i ta ljubav. E tako će, tako i u ovom savremenom svetu, to treba da nam bude najveća radost, to što se sretnemo sa nekim, kao što se mi gledamo danas, tako ćemo sa kovoda gledati u Carstvo nebeskom, to što se srećemo, možemo da se rukujemo, to što možemo da podelimo neka razmišljanja, to će biti u stvari najveća radost, to je ona firmisao. Sve mimo toga, kada ljudi nisu više zadovoljni ni tom pričom o kome on priča o siru i o vinu, kada ljudi više pokušavaju da pronađu neka druga zadovoljstva, onda se dešavaju razne izopačenosti, kakve su bile svakako tokom istorije čovečanstva brojne, ali početkom 20. veka on je osetio, pogotovo u Engleskoj, tu strašnu dekadenciju. Ima još jedna stvar koja je fantastična, koju smo otkrili. Naime, vi vjerovatno znate ko je bio Eric Arthur Blair. Jel znate? Ne. Sad će Boško da... To mu je pravo ime. U pitanju je George Orwell. Da. George Orwell se sretao sa Chestertonom u svojoj ranoj mladosti i moram da vam priznam, kroz neko svoje skromno znanje i poznavanje anglosaksonske književnosti, da nisam čitao bolje eseje od Chestertonovih i Orwellovih, tim redom. Izgleda, postoji priča vezana za knjigu Napoleon sa Notting Hilla, da je ne malo uticao Chesterton na pisanje romana poznatog po onoj godini, kobnoj, jel? 1984. s tim što ćemo to još proveriti. Neverovatan je broj ljudi na koje je uticao. Ali nije samo to. Nikola govori o jednom fantastičnom neskladu u jednoj skladnoj osobi. A kada kažem nesklad, mislim zaista na fantastičnu moć da se sagledaju dve ili tri strane onoga što biva u čovečijem životu. Chesterton vrlo jednostavno govori o levičarima svog vremena. Jednostavno govori o desničarima. On pominje britanske Jevreje, uvek kontroverzne. On pominje Srbe, uvek kontroverzne. On pominje Nemce. On priča, razlaže, govori o svemu onome o čemu se ćutalo. Nikad smržnjom. Nikad smržnjom. Uvek analitički i sintetički na kraju. I nije samo to. Kod Chestertona zapravo zapanjuje ta jedna jako, jako zanimljiva svestranost. Ali on nikad ne beži od bazičnog. Ako propoveda hrišćanstvo, on to ne radi kao neki biskup sa bezbedne daljine. On to ne radi kao neki kardinal, da ne upotrebim drugu reč. On govori jednostavnu stvar. Ako imate previše, nešto nije u redu s vama. Ovo je vreme, početak 20. veka, ljudi koji stiču previše. A osnovno što ljudi žele je da imaju svoju kuću, svoju baštu i ništa više. Kaže, problem Rockefellera, recimo, je što je zaboravio da se raduje u tome. Počuje da se raduje sticanju, sticanju, sticanju. Ime je tu, kada kritikuje politiku Beaconsfielda, poznatije kao Benjamin Disraeli. On ga zove anđelom. Kaže, jedini problem je što je on pali anđel. On zapravo ne shvata šta radi sa Evropom svog vremena. I pazite, to je on radio za vreme života, vrlo otvoreno, pišući bezbroj polemičkih članaka, pišući eseje, raspravljajući s ljudima. Ima ta fotografija gde su oni Bernard Cho, a ako mi dozvolite, ja bih vam pročitao jednu stvar koja se odnosi na jednu finu stvar. I jednostavno, to je autoritet. I obrazovanje. Može, a? Može, naravno. Ali slušajte pažljivo, uprite se. Nije ga baš najlakše čitati. On nije neki zavodljivi Paolo Coelho. Imam utisak da ga je Coelho čitao. Imam utisak da je čitao Ljeskova, ali o tome ću vam govoriti drugom prilikom. Da, i nešto malo ukrao. Međutim, važna stvar na ovom mestu jeste samo to da ne možete ni na koji način da se otarasite autoriteta u obrazovanju. Nije toliko reč o tome, kao što siroti konzervativci govore, da autoritet roditelja mora da se očuva, kao što je reč o tome, da on ne može da se uništi. Gospodin Bernard Shaw je jednom izjavio da mrzi ideju oblikovanja detetovog mišljenja. U tom slučaju, gospodin Bernard Shaw bolje da se obesi, jer on mrzi nešto što je neodvojivo od čovekovog života. Samo spominjem izazivanje i izvlačenje sposobnosti radi ukazivanja da čak i ovaj mentalni trik ne beži od neizbežne ideje o roditeljskom ili školskom autoritetu. Ono što učitelj izvlači iz deteta, upravo je proizvoljno i prisilno kao što nastavnik umeće u dete. On odlučuje šta u detetu treba da se razvija i šta ne treba da se razvija. On ne izvlači, pretpostavljam, zapuštenu sposobnost laganja. On ne crpe, barem za sada, stidljivim koracima, oskudnu sklonost ka mučenju.
Jedini ishod ovog pompeznog i preciznog razdvajanja edukatora od nastavnika jeste to što nastavnik udara tamo gde mu je volja, a učitelj izvlači odakle mu je volja. Upravo isto intelektualno nasilje vršeno je nad onima koji su batinani i onima iz kojih je izvlačeno znanje. Dakle, svi moramo da prihvatimo odgovornost za ovo intelektualno nasilje. Obrazovanje je nasilje, budući da je kreativno. A kreativno je zato što potiče od ljudi. Nemarno je kao jurcanje po livadi, dogmatsko kao slikanje, brutalno kao gradnja kuće. Ukratko, ono je onakvo kakvo je čovekovo delo. Ometeno je životom i odrastanjem. Potom, bagatelno je i čak posprdno pitanje, da li ćemo o ovom strašnom učitelju, tom umešnom čoveku, reći da stavlja u nas stvari kao apotekar ili ih vadi iz nas kao zubar. Stvar je u tome da čovek radi ono što voli. On tvrdi da ima pravo da drži majku prirodu pod kontrolom. Tvrdi da ima pravo da od svog deteta načini supermena po sopstvenoj slici. Jednom otrgnuta od ovog stvaralačkog autoriteta čoveka i junačke otimačine koju nazivamo civilizacijom, priroda posrće i raspada se u param parčad. Dakle, najmlađa sloboda je u korenu plašljiva. Nije toliko stvar u tome što smo previše bestidni da podnesemo pravila. Stvar je više u tome što smo previše stidljivi da podnesemo odgovornost. A gospodin Šo i njemu slični ljudi naročito zaziru te užasne i praotačke odgovornosti koju su nam naši očevi zaveštali kada su preduzeli taj neobuzdani korak da postanu ljudi. Baš dobro mesto da kažemo još kada je već krenula ta revolucija svih vrsta i politika ženskih prava, donao sam te čašu baš zbog toga, da je Chesterton rekao jednu ključnu rečenicu, da ženama ne treba dati više prava, nego više privilegija. I tu je ona, ona zamka u kojoj je upao savremeni čovek, odnosno savremena žena, da tražeći u stvari više prava, ona je dobila samo veći broj prava i odgovornosti, a nikakve privilegije. Zašto bi joj značilo to da ima pravo glasa u besmislenom svetu, a da ne može da bude, recimo, uticajna ličnost u nekom društvu? Dakle, prosto, Chesterton je samo govorio o suštini, onoj veri u sebe, to mi je omiljeni taj deo koji je govorio, a moram pročitati samo dve rečenice, kaže, smem li vam otkriti gde se nalaze ljudi koji najviše veruju u sebe? Mogu vam to reći, znam ljude čija je vera u sebe kolosalnija od Napoleonove ili Cezarove, znam gde blješti nepomerljiva zvezda sigurnosti i uspeha, mogu vas odvesti do trona tih nadljudi, ljudi koji zaista veruju u sebe, leže po ludnicama. On je svakako mislio da treba verovati u Boga, da treba verovati u neke ideale. Kaže, reći za čoveka da je idealista nije ništa drugo nego reći za čoveka da je pravi čovek. Dakle, svaki čovek istinski, kao što je bio Gilbert Keith Chesterton, može se nazvati svakako idealistom. Mi smo, radeći na ovim njegovim delima, pokušavali da otkrijemo vama jednog novog pisca na našim prostorima. Napomenuo sam malo pre šta je sve bilo objavljeno, ali to je toliko sitno i marginalno, gotovo mogu reći, da smo upadali u neki teren koji je za nas bio ono živo blato, tonuli smo sve dublje jer smo plaćali svoje prevode, lekture, štampu i sve ostalo, za razliku od svih ovih multinacionalnih kompanija koje on prezirao, koje danas kontrolišu srpski kulturni prostor, izdavaštvo i u ostalom novac poreskih obveznika Srbije, a i ne samo srpski, naravno. Tako da je on predvideo i šta će se desi i sa izdavaštvom u Britaniji, primjera radi, ja vam moram samo napomenuti tu jednu priču u kojoj sam ja duboko, a to je da je u Britaniji tri lanca, kao u Srbiji, tri maloprodajna lanca, kontrolišu kompletno tržište, tako da kažu da je u Manchesteru prošle, pretprošle godine zatvorena poslednja nezavisna privatna knjižara. Mi smo, umesto da odaberemo nemački model koji je značio u svakom malom gradu ista cena knjige, u svakom malom gradu dostupne knjige za svoje čitaoce, u svakom malom gradu da postoje sve knjige koje se mogu kupiti, knjižare koje subvencioniše država, mi smo odabrali engleski model gde tri lanca kontrolišu apsolutno sve. Tako da će naša lektira uskoro postati verovatno neka izdanja Jelene Bačić-Alimpić ili sličnih javnih ličnosti koje zagađuju kulturni i duhovni prostor u ovoj zemlji. Dakle, ono što je njega najviše
nerviralo. To je ovo, eto, napravio je mali Boško uvod. To je taj začetak multinacionalnih kompanija koji se već nazirao u Britaniji, a i u celom svetu. U svojoj knjizi Obris zdravog razuma, koji smo mi objavili, on je pisao o distribucionizmu, o jednom novom putu koji nije ni komunizam ni kapitalizam, i jedno i drugo je prezirao. On se eto nalazio na čelu tog društvenog pokreta koji se zvao distribucionizam. Napisao sam gomile strana, pa pokušavam da vam pročitam, jer više ne znam šta da pričam o njemu, imam veliki broj informacija. Evo, samo ću ovo, sa distribucionizmom ćemo završiti. Cilj pokreta je bio odbrana privatne svojine protiv komunizma, ali privatne svojine koje pripada pojedincu u njegovoj porodici, a ne Rockefellersko-Rothschildovskim čudovištima, danas znanima kao multinacionalne kompanije. Zbog njegovih stavova, punih istina običnog života, volili su ga i čitaoci Amerikanci. On je simpatisao obične Amerikance, kao i Henry Louis Mencken, sa kojim je on, o kome smo pričali, da, vi da, koji ste bili prošli put, znate da smo govorili i o Mencknu, sa kojim se on i dopisivao. Nisu oni imali najviše mišljenja jedan o drugom, jedan je bio rimokatolik, drugi je bio ateista, ali su svakako bili ljudi bez lake na jeziku, ljudi, neobični, interesanti, zato smo ih ostalo mi objavili, iako smo mi tako nezanimljivi. On je simpatisao obične Amerikance, ali je bio veoma kritičan prema njihove želji da druge usrećuju po svom modelu, dakle o tom njihovom opštem idealu, govorio sa velikim prezirom. Tako je 1931. godine u New York Timesu zapisao: ništa nije pogrešno u vezi s Amerikancima osim njihovog ideala. Realni Amerikanac je sasvim na mestu, idealni Amerikanac je potpuno promašen. Inače, jedini snimak Chestertona, o kome sam govorio malo pre Bošku, način je negde u državi Massachusetts, ima možda 2 minuta tog snimka, gde on govori ispred nekog univerziteta, Holy Cross, ako se ne varam, verovatno Boston ili tako negde. I prosto je neverovatno koliko on u tim svojim delima nagoveštava ovo što se dešava danas, okupacija te Evrope, gde je on naravno najveće mesto dao Srbima sa muhamedanskog, da kažem, tla, gde ga oni najavljuju kao velikog književnika Engleske i sve to, i eto, jedan dični rimokatolik. On je rekao, a on počinje svoje izlaganje: da, ja sam Gilbert Chesterton, svakako ne muhamedanac. Bio je tako jedan potpuni ludak koji je u pozitivnom zaista smislu, kome je to žena, moramo to da kažemo, koliko je vodila računa o njemu pre nego što, nadam se, naši prijatelji malo još zasviraju pa prekinu ovo naše sumanuto izlaganje, mi ćemo nastaviti i dalje ako vam bude odgovaralo. Dakle, njegova supruga je osmislila za njega posebnu vrstu garderobe, kao što, eto, naš Luis, koji je veliki, inače, muzičar bio, možete da ga ispratite na internetu, bar šta je čovjek radio. On je nosio stalno neku pelerinu, da se ne vidio kako je on tako bio nemaran prosto prema svojoj garderobi, prosto ona mu prebaci tu pelerinu i zna da se tako svuda pojavljivo. 193 cm, 134 kg. Ja, bio je teži malo od mene, dakle, možete sada zamislite, mislim, jednog Chestertona, Britanca u tom vremenu. Ali ovo je bila važna priča, kad ga onda žena poslala, u stvari, on je bio tako zaboravan da je jednom prilikom otišao na pijacu i ne zna uopšte otkud se tu zadesio. I šalje svojoj supruzi telegram, tada nisu postojali još uvek telefoni u ovom obimu kao danas, svakako, šalje svojoj supruzi telegram: ja se nalazim na pijaci, gde bih trebao da budem u ovom trenutku? Ona kaže: kod kuće, to je na adresi. I on je posle toga krenuo kod kuće. Dakle, ako ne znate gde se nalazite u životu, slobodno pitajte svoju suprugu, ona će vam svakako razjasniti. Evo, da napravimo malu pauzu sa našim prijateljima.